ljudi, gledajte, ovo Dario montira, to nam pomoći krevet, ali gledajte, ovaj life hacks koji ovaj krevet ima. Kada šutnem nogom, gasit će se Dario monitor. Ovo u isto vrijeme. Kakva pobjeda! Mama će nas ubiti. Pa nije se izgrebao uopšte. Mama nije se izgrebao, vidi. Čekaj, sam za koji kondišener da uzem. Uzem ovaj kondišener i ovaj zeloni. Nijedno od toga što uzem nije kondišener, brat. Znaš nije naša radoš na ulici? Sad ispred ulici. Metak? Da. Ju, brat. AK-47. Oja. Upravo sam jela govna i pila pišačku. Ovo će da seče malo konteksta i ostavit ću vlogu. Ne! Ne! Znači, nikom ne znaš šta smo radili. Nije to ružno da se ostaje u vlogu? Za mene nije, za tebe je. Fuck, mama! Šta? Prdno sam, ko kvanj? Da! Ne, strigi. Ćao, krmačo. Izvoli i jedi, brat. Ljudi, vi znate ko je ovo? Znate da on zna ko sam ja? Ajde, on zna ko sam ja! PewDiePie me repostovao na Instagramu. Ko je to? Ko je to? Govod sam na PewDiePie ovoj strani. Oh my god, prije Darija sam! Nosiš moj duks! PewDiePie te primetio mene, nije primetio. Ljudi, pogledaj šta je jeca plana u džepu. Ključe me stare Mazda. A idemo 5 dana na kuponik što će oni voziti boks. Ta Mazda na guranj možda upavi, ne to je to muškarci. Šta kao muževni muškarci radi u Srbiji? Navijaju s futbol. Oaaa, šutim loptu, eee! Nisam vidio osobu koja je lepše spava. Bukvalno! Znaš koja se umrla, već izgleda kada se sunče. Ja iskreno neću, to ćemo za sutra. Kako je prdno? Smrad me probudio. Smrad me probudio. Aj, Josić, opet si prdno! Nisam. Znam si prdeži sna da te probudi, vrat. Oh my god, Daljo! Iz mašine izlazi voda. U kupatilo. Ne, nego vamo iz mašine. Pogledaj vodu. Oh my god! Oh my god! Planiram to danima da uradim uvijek. Planiraš danima? To je najgori deo od svega. Alo, majmune, možeš slika? Da li je moguće? Znači, gdje vi ide? Isto tu. Here you go, madame. Samo molim vas ključeve odložite. Ne u smeće, ne u smeće. Mnogi mi pitaju, svi će da li si ti normalno. I sam nemam odgovor na to pitanje. Zašto me snimaš? Ja i god smo malo prekomentarisali. Pitajte se zašto sam lud, znam zašto sam lud. Kako, kad si s nekim dubom vezi, bukvalno postanete jedna osoba. Ja ću znati šta će ova druga osoba kaži. To nisi očekivala. I onda znaš šta će ova druga osoba da kaže, znaš kako priča, znaš šta će sljedeće da uradi. I skontali smo da ono, spojite se jedna story. Jedna ja želim da budem nepredvidio. Mogu da si bio predvidio. I to isto. Kako to mogu biti predvidio do života, to nisam uradio. Jesi. Kad sam to radio za najput? Aj, skaču mi za aviona. S trotinetom. Bro, znači to nisi mogao predvidjeti. Haha, ovo neš predvidjeti, krenu da pijem silom. Nemoj. Aj, čao. Ne mogu da ne predvidjeti, bit ću predvidjeti. Smaraš me. Ćemo jesti. Uf, može. Ne veze što je predvidio. Biće ja tako sakim na telefon, znaš, i ono, ja im ubiću uvijek nešto čačka, me nervozio i uzim ovako i kjemo padne, ono, ujeba. Da, ja, ujeba. A jeca da vam nervni slom, bro. Jeca, to utiče na tvoje zdravlje, izvini. On snima sve vreme. Ajde, kako ispao. Kako se zove tužni ormar? Kako? Plakar. Ovo je tvoj prvi pan, a? A, moram da podelim. Nije moj original, to sam vidio na Instagramu, nemoj djeliti. Evo ga ikad pomazim i odem u kuhinju, odmah me prati. Čim je pomerim, odmah me prati. Quick snack.
Osnijem sam zvuk goce, čisto da znaš. Ja te uopšte ne volim. Vreme je za random izazov. Trkamo se do onog auta. Ide snima, on kao snimio sam dobar kadar, kako to čiza tom. Ide ću stvarno dobrzo. Ne. Što si odustala goce? Nikad imam duplo duže noge. Prvi. Što udaraš tuđa u kola? Ops. Dalje, posto gaser. E, šta kažu gaseri? Izdan kačket, svidi mi se boja. Vidim evo ga onaj čikica što ga triki nosi, Jordan. Stavim ja na glavu. Za divno čudo stavim ga na glavu. I iza stoji Nike. I ja shvatim da sam jedan gaser. Ne ide život. Ali ide gas. BAM! Alo, mala, zvoni ti fiksni pola sata, što se ne javljaš, čekam te u meč. Gas, gas, gas! Gas! Tako co bi kaže? Valjda, nemam pojma. Smrdljivi gas, tako još se ne rupi. Ovo je najjači gaser, a? Čekaj, zvoni mi drugi telefon. U, čekaj, ne hvata mi signal. To mi je tema. Gas, gas, gas. Ne, ne, stop! Ne! Evo, triki, gledamo Balkanski misteri, prvo epizod. Sam snima ovu jednu reakciju na muziku. Prvo, brad, šta god da radim, da zanima mi si išao, znaš šta se čuo je. Jeste. Au, triki, ja. Evo, nežio sam, neće ovako mi skočila brada, neće automatno. Aj, uf, ali gadno izgleda. Ali onda moraš i ti. A ne, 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 verujem, ja sam se najao dovoljno u petak, znači... Ben Buzlu čelen. Ajde, završ, završ, ajde. Mogu da ti ga stavim u usta. Ne, može. Svi su me grize. Hrana za kjem. Htijem da pojedem? Da. Koliko moram komada? Koliko god. Koliko god je sve. Pokvarno mlijeko ili kokos? Da. Kokos, a? A, dobro se. Tutti frutti ili prljave čarape? A što ne bi stavio sve? Aj joj, aj joj! Si dobra, Stiće. Kurzi, ja nisam gadljiva, ovo je užas! Uj! Da. Ko sme još? Da ga zavrtim, a? Ajde. Ako budem, šta je ovo? Pokvarno mlijeko ili kokos? Ovo je to. Pokvarno mlijeko! Ovo izgleda kao da umirem, ve? E, ja sam već ovo radila, tebe siću. Jao, majko, zašto? Ne, jo, ne, šta piš? Mrtva riba. E, ti ovo je dobro. Pala sam čokoladu malo pre, molim. Čekaj, s tebi sviđa mrtva riba, to je pitanje. Ja ne mogu. A moram pun krug da se završi. Znači, bukvalno ću se ispovraćati, nisam ja. Nećeš, imaš ti sreće. To se ne važi. Oba deluju dobro. Ne sam prala zube jutros, tako da odlično, pasta za zube. Šta se meni desilo na kompu, bro? Look at that bad boy. I will remember you. Triki me tera da gledam ring. Kukle ti video. Gledaj ti s nama. Ja se ja zbojim jako. I ja se bojim, bro. To. Trigira me koliko je loša rezolucija. To me najviše plaši od svega. Eto ga, uuuu. Au. Kaj zvuk? Sad izaći z... Sad ti zvoni telefon i obavisti te da ćeš umreti za 7 dana. Pa sad kad bi zazvoni neko telefon, ja bi umr. Kako si seljak, brate? Šta seljak? Nemam da uradim pupu pipu, brate. Ne, beži, beži. Šta hoćeš? Ne! Hvala, ti budu brz, to će te dodati. Ne! Aš ti moći čarom, da ne bi bilo na nogama.
te pola sata. Oh my god. Tako da je dobro. Ako vođa s tim okrenu, onda je brutalno.